Ja vas pozivam da budemo pripadnici njegovog stada, da ga sledimo jer on ide ispred nas, da idemo za njim, da prepoznamo njegov glas, da mu budemo večito zahvalni zato što je došao da nam da život i izobilje, da ga doživimo kao dobrog pastira koji polaže dušu svoju za nas. To je ono što je Isus učinio za tebe i mene. Život je pun opasnosti i siguran sam da će se većina složiti od vas sa tim i da nije potrebno veliko mudrovanje da biste to znali. Dakle, dovoljno je da izađete na ulicu i da stavite na neki način svoj život u opasnost. Dovoljno je da okrenete ključ svog automobila i krenete sa automobilom, ali kada bismo na taj način razmišljali, nekuda ne bismo putovali, nikuda ne bismo izlazili iz naše kuće, zar ne? Na kraju krajeva i da ostanemo u samoj kući, uvek se možemo okliznuti na neki zaboravljeni sapun ili na neku baricu na podu kupatila i da na taj način nastradamo ili završimo svoj život. I zato možemo kazati slobodno, jeste, život jeste pun opasnosti i rizika, ali ga vredi živeti. Zašto? Posebno kao pripadnici Božjeg stada, pripadnici Božjeg naroda, ne bi trebalo da živimo u grču, ne bi trebalo da živimo u strahu. Jer poput ovaca koje veruju i slede svoga pastira koji se brine za njih, tako se i mi prepuštamo Gospodu u svim životnim okolnostima dozvoljavajući mu da nas vodi. Mi slušamo njegov glas, mi ga sledimo, mi mu verujemo, mi se oslanjamo na njega. I ja se molim Bogu da ovo što ćemo danas govoriti, razmišljati, proučavati, što ćemo reći, zaista postane naše svakodnevno iskustvo u našem odnosu sa Hristom i jednih sa drugima. 34. glava knjige proroka Jezekilja govori i završava mesijanskom nadom, nadom o Mesiji. Ono počinje rečima i podignuću im jednoga pastira koji će ih pasti. Ne dva, ne tri, nego jednoga. I ove reči su izgovorene u kontekstu osude lažnih pastira, najamnika, onih koji su zaista trebali da brinu o Božjem stadu, ali nisu. I on kaže dalje da će taj pastir, istinski pravi, brinuti o stadu, ispunjavati njihove potrebe, voleti ih. I on kaže, ko će on biti? Slugu svojega Davida. Naravno, David je odavno već bio završio svoj život. To nije bio sam David, nego neko njegovog porekla. Knez među njima, kaže on, jer ja Gospod rekoh. Zašto je ovaj detalj važan? Zato što znamo da je David bio pastir. Znamo kako je David brinuo o svome stadu. Znamo da je David bio pravi pastir. I kada on kaže Saulu šta on radio za svoje ovce, kad ide da se sretne sa Golijatom, on kaže, zna sluga tvoj šta je opasnost, jer ja sam, kaže, išao i za lavom i za medvedom. On, dečkić od 15, 16, 17 godina, išao je i za lavom i za medvedom i borio se sa njima da bi sačuvao svoje ovce. Takav je pravi pastir. Brinuje o svom stadu, brani ih od divljih zveri, žrtvovao svoj život. I Bog želi takve pastire, a ne kao one s početka poglavlja. I ovaj dobri pastir, kaže dalje Božja reč, načinit će zavet sa njima. Zavet mira. I zaista, Isus Hristos je svojim dolaskom napravio taj zavet, ne samo sa Božjim narodom, sa Izraeljem u to vreme, nego i sa mnogim drugima. I Isus je zaista ispunio ovo proročanstvo i ovo je sve što je on radio, da će zemlja biti bogata, da će zemlja dati svoj plod, da će oni biti bez straha, da će spavati po šumama bez straha, da će gore davati sve što treba da daju, sve plodove, da će kiša padati na vreme, da će biti blagosloveni. Dakle, svaku vrstu blagoslova Bog obećava kroz ovog pastira. I to se zaista ispunilo dolaskom Isusa Hrista. I gde pronalazimo ispunjenje ovog proročanstva? Kada okrenemo Evanđelje po Jovanu, 10. glavu, mi tamo pronalazimo Isusov čuveni govor ili priče, parabole o pravom dobrom pastiru. I pronalazimo barem tri različite parabole na istu temu. Međutim, da bismo mogli da razumemo
ovo što je Isus ovde kazao i na koji način se ovo proročanstvo ispunilo u Isusu, koje on primenjuje na sebe, iz Jezekilja 34, moramo da razumemo kontekst. I želim da ovde pružim jednu pouku, a to je da kada god čitamo neki tekst, gledajmo širi kontekst ove priče, odnosno te priče ili tog događaja koji čitamo. To vam je kao da želite da posmatrate detalj na jednoj slici i približite se blizu i onda zagledate i kažete wow, kako je ovaj slikar ili ovaj umetnik to sjajno prikazao u ovom malom detalju. Ali taj mali detalj još uvijek nije cela slika, zar ne? Onda se udaljimo, bili ste u muzejima nekad i u galerijama slika, jeste vidjeli da ljudi sa daljine gledaju pa se odmaknu, pa se približu, mislite šta ovaj radi ovde, šta se udaljava i približava, ali ljudi žele da dobiju širu sliku, širu perspektivu, širi kontekst i to je ono što ćemo i mi danas ovde da uradimo. I zato vas pozivam da otvorite 9. glavu Evanđelja po Jovanu, jer 9. glava nam u stvari objašnjava zašto je Isus ispričao priče ili ove parabole u Jovanu 10. Pre toga voleo bih da pročitam samo 3 teksta iz Staroga Zaveta koji ukazuju na Boga ili na Isusa Hrista kao pastira Izraelju. Vi ostanite u Evanđelju po Jovanu 9. glavi. Recimo Psalam 23.1 kaže: Gospod je pastir moj, ništa mi neće nedostajati. David piše iz prve ruke kakav je pravi pastir. Ali David piše iz perspektive ovce. Šta je to što ovca očekuje od pastira, od onoga koji brine za nju? I zato je ovo jedan od najlepših psalama u Svetom pismu. Zatim, Psalam 80.1, tekst kaže: pastiru Izraeljev, čuj, koji vodiš sinove Josifove kao ovce. Dakle, mi vidimo ovde jedan veoma važan detalj. Veoma važan detalj, a to je da je Bog pastir svome narodu. Kao pastir pašće stado svoje, u naruče svoje sabraće jaganjce i u nedrima će ih nositi, a dojilice će voditi polako, Isaija 40.11. Ovo je prelepa slika pastira koji brine za svoj narod. I kasnije ovu sliku iz Isaije mi pronalazimo gde? Kada Isus u Jovanu 21 obraća se Petru i kaže mu: Petre, pasi ovce moje, pasi jaganjce moje, brini o njima, Petre. I to je bila poruka svima koji su trebali da budu pastiri u Božjem stadu, da brinu o Božjem stadu. I ovde mi vidimo dakle da taj pastir sabira jaganjce, u nedrima ih nosi, a dojilice vodi polako. Ovo je prelep jedan tekst koji govori o toj mesijanskoj nadi, o ulozi Mesije koju će on učiniti. I da se vratimo na pitanje zašto Isus u 10. glavi Evanđelja po Jovanu pruža ovu priču. Kao prvo, to je ispunjenje, još jednom ponavljam, Jezekilja 34. Ali kada čitamo Jovan 9, ovde mi pronalazimo priču o čoveku koji je slep od rođenja. I njega Isus isceljuje u subotu. I šta se dešava? Da ne bi čitali celo poglavlje, jer ima 41 stih koji se bavi ovom temom. To je za mene jedno od najlepših Isusovih čuda, upravo zbog toga što je ono uvod u priču ili u parabolu o dobrom pastiru. Isus leči čoveka u subotu i biva osuđen zbog toga što ga je iscelio u subotu. Šta više, na kraju cele priče i događaja kaže se da je u njemu đavo. I ovaj jadničak što je bio slep od rođenja biva izbačen napolje iz sinagoge, iz hrama, oprostite, zato što je prihvatio Isusa kao svog proroka, učitelja, spasitelja, na kraju krajeva kao pastira. Isceljeni čovek je bio pripadnik Božjeg stada, koji je prepoznao glas pastira i rado pošao za njim. A fariseji su bili ti lažni pastiri, ti bezobrazni, izgubljeni pastiri, koji umesto da okupljaju stado, oni su ih rasturali. Dobri pastir Isus zauzvrat brine za sve ovce, uključujući i one koji su oterani od ostalih, pronalazi ovog čoveka i vraća ga nazad. Hajde da pogledamo na kratko 9. glavu, ne možemo da preskočimo. 9. glava Evanđelja po Jovanu.
Dakle, nećemo razumeti priču u Jovanu 10 ako ne razumemo ovo šta se dogodilo. Evo da čitamo od 1. do 5. stiha. Jovan 9. I prolazeći vide čoveka slepa od rođenja. Vrlo jasno, vrlo kratko. Ima li šta beznadežno? Slepac od rođenja. Dakle, nije izgubio vid zbog neke nesreće, zbog neke bolesti. Ne, od rođenja je bio slep. Šta god da se dogodilo, to se dešava. I zapitaše ga učenici njegovi. Pazite, učenici pitaju, ravi, učitelju, ko je sagrešio? Ili ovaj, ili roditelji njegovi te se rodi slep? Ako se rodio slep, kako je on mogao da sagreši? Znamo da deca kad se rađaju, rađaju se samo prirodno grešni, ali još nikakav konkretan greh nisu uradili da bi bili kažnjeni zbog svog greha. Znači, njegovi su roditelji verovatno zgrešili. I vidite, ova teologija je veoma opasna. A to je da verujemo da se nama ili nekom ko je blizak nama, dešavaju loše stvari zato što nas Bog kažnjava zbog nekog greha koji smo učinili. Ja ne govorim o posledicama greha. Pazite, čovjek koji puši, recimo, može da dobije rak pluća, može da dobije neke druge bolesti, jer tako čovjek koji pije, čovjek koji, ne znam, se kocka, može da izgubi imanje, brak, sve šta god. Razumete šta hoću da kažem? Znači, to su posledice greha. Ali ovde nije bilo, ova slepoća od rođenja nije bila posledica grešnog akta koji je on ili njegovi roditelji učinili. I šta kaže Isus? Niti on sagreši, niti njegovi roditelji, nego da se jave dela Božja na njemu. Dakle, čak i takve stvari kada se dešavaju imaju neku svoju svrhu, a to je najčešće da se proslavi Bog ako mu se počnimo i tražimo od njega isceljenje. I on kaže, a meni valja raditi dela onoga koji me posla, otac, dok je dan. Doći će noć kada niko ne može raditi. Isus namjerno koristi te slike ili metafore tame i svetla. I evo zbog čega. Dok sam na svetu, kaže on 5. stih, videlo sam svetu. Isus je svetlo svetu. I Isus će sada dokazati da je svetlo svetu. Ne samo duhovna svetlost, nego i fizička svetlost. I on kaže, i dalje od 6. stiha nailazite kako je on njega iscelio. Napravio je blato od svoje pljuvačke i pomazao mu oči, on je otišao da se umije i progledao. Mi mislimo, možda je u toj tečnosti iz usta bila neka čudotvorna moć u tom blatu. Ne. Ne. Isus je ovo učinio da bi ovaj slepac pokazao svoju veru. I on je to uradio. I to je bio prvi korak slepčeve vere. Prvi korak slepčeve vere. On odlazi, on se umiva, on progleda i on ide i traži ga. Ne može da ga nađe. I kada dođe, kaže on, gde je on, taj što te iscelio? Kaže, ne znam. Tada ga povedoše k farisejima onoga što beše nekad slep, a beše subota. Kad načini Isus blato i otvori mu oči, tada ga opet pitahu i fariseji kako progleda, on im reče kako. Metnu mi, kaže, na oči to i to i umih se i vidim. I tada govorahu neki od fariseja, nije ovaj čovjek od Boga, jer ne svetkuje subote. Zašto ne svetkuje subote? Zašto Isus ne svetkuje subotu? Zašto je napravio blato da bi pomazao oči? Ovaj je otišao da se umije, on ne svetkuje subotu, Isus ne svetkuje subotu. Jer shvatate koliko su ovi ljudi bili sitničavi, mizerni, jadni, lažni pastiri koji rasturaju stado umjesto da okupljaju i da se raduju. Hej, jedna slepa duša je progledala, desilo se čudo. I onda postavljaju pitanje, kako može, 16. stih, kako može čovjek grešan takva čudesa činiti? I posta raspra među njima. Vidite, kada se desi očigledno Božje čudo i kada Bog radi u životu nekog čovjeka, uvek će se naći sitničavi ljudi koji će početi da grickaju tu tako i da kažu, ma šta, pa kako, pa to, pa nije ovo, ili nije onako, ili to nije u redu, ili... Umjesto da se radujemo svi zajedno da je jednak duša privučena Hristu, da je progledala, da je... Razumete? I sećate se reči iz pesme Amazing Grace ili Čudesna blagodat, koju je Newton John napisao. Sećate se te pesme. Šta kaže tamo jedan stih? Bejah slep, a sadah videh. I was blind, but now I see. I to je uzeto iz Jovana 9. glave, gdje se opisuje, ja se izvinjavam Miljani koja prevodi, moram da usporim, jer se spominje upravo ovaj događaj kada je čovjek progledao. Dragi moji,
bez obzira da li je subota ili neki drugi dan, ako činimo dobro drugim ljudima i hoćemo da im pomognemo u nečemu, u potrebi u kojoj su se našli, i ta je potreba, pitanje života i smrti, života i zdravlja i tako dalje, treba da im pomognemo. Isus je to ovde pokazao i učinio. Da ne budemo sitničavi, da ne budemo poput onih koji se između sebe ne trpe, ne podnose, nego da budemo svi okupljeni oko jednog pastira. I ovde postavlja se jasno pitanje, sam slepac kaže u 17. stihu, tada dakle opet rekoše slepcu, šta veliš ti za njega, što ti otvori oči tvoje? A on reče, prorok je. Pazite kako vera ovog slepca raste. Njegova vera u Isusa, ajde da kažemo isceljenog čoveka, nećemo reći, nije više slepac, isceljenog čoveka, dakle, njegova vera raste, dok fariseji rastu u svojoj slepoći. I oni kažu da je Isus ovakav i ovakav i ovakav, sve samo da bi ga odbacili i da ne bi verovali u njega. Znači, on priznaje Isusa za proroka, on vidi da je Isus iscelitelj i dozivaju roditelja njegove. Kažu, hajde vi sada recite za njega, je li on bio slep od rođenja? Kaže, jeste. Je li ovo vaš sin? Jeste. Pa kako sad vidi? A roditelji kažu, ne znamo. Znamo da je bio slep, ali ne znamo kako vidi. On je velik, pitajte njega. Zašto roditelji zauzimaju ovakav stav? Bojali su se, zato što su kukavice. Ali kukavice su s pravom, jer su fariseji zapretili svakome ko prizna Hrista da će ga ekskomunicirati iz hrama. I zanimljivo je da je kada vidite ovo, dakle, roditelji ne smeju da priznaju, a očigledno je čudo, boje se fariseja, i onda dešava se da oni opet pitaju slepca, odnosno iseljenog čoveka, i kažu oni njemu, 24. stih, podaj Bogu slavu, mi znamo da je čovek ovaj grešan. Oni znaju da je Isus grešan. A čujte šta slepi, odnosno iseljeni slep čovek kaže, 25. stih, je li grešan, ne znam, samo znam da ja bijah slep, a sada vidim. Tada mu opet rekuše, šta ti učini, kako otvori tvoje oči? On kaže, ja sam vam kazao i ne slušaste. Šta ćete opet slušati? Već ako i vi hoćete učenici njegovi da budete. Ovaj slepi čovek koji je sada iseljen se koristi sarkazmom i kaže, pa govorio sam vam, niste prihvatili, ne znam šta hoćete više od mene, osim ako hoćete i vi njegovi učenici da postanete. On sebe već smatra njegovim učenikom. Kako je ovo divno? Šta se dešava sa čovekovom dušom kada shvatimo, kada čovjek shvati da ga je Isus iscelio, da ga je Isus pozvao iz tame, čudno me vidjelo u svome, kada shvati da je Isus njegov pastir, onaj koji brine za njega. Mogli bismo još puno o ovome da govorimo. Ono što hoću da kažem još ovde, to je 29. stih, kaže, mi znamo da s Mojsijem govori Bog, a ovoga, Isusa, ne znamo otkuda je. Sve dublje idu u svojoj slepoći. I čovjek odgovori, reče im, to jeste za čudo što vi ne znate otkuda je, a on otvori oči moje. Kakav sarkazam, kakva ironija. A znamo, kaže on dalje, 31. stih, da Bog ne sluša grešnika, nego ako ko poštuje Boga i volju njegovu tvori, ono ga sluša. Od kako je sveta, nije čuveno da ko otvori oči rođenom slepcu, kad on ne bi bio od Boga, ne bi mogao ništa činiti. Nije slepi čovjek ovo govori Duh Sveti kroz njega. Slepi čovek koji je progledao daje svedočanstvo. Dragi moji, kada doživimo iskustvo sa Hristom, kada shvatimo da je Hristos naš prorok, naš učitelj, naš iscelitelj, da ga sledimo kao njegovi učenici, da je on naš pastir, pa ne možemo da zadržimo u sebi to svedočanstvo. Slepac od rođenja koji je bio iseljen sada, čudesnom Isusovom moći, je najmoćniji svedok u ovom trenutku za Isusa. I on ovo govori nadahnut Duhom Svetim. I pazite šta oni rade, 34. stih. Odgovoriš i rekoše mu, ti si se rodio sav u gresima, pa zar ti nas da učiš? To vam je kao kada bi neko sad sa ulice došao u ovu crkvu, prljav, odrpan, smrdljiv, možda i ne znam nija kakav još, i počeo da nam svedoči o Hristu, i vi kažete, hej, čekaj malo, izvini, ja sam ovde od rođenja, ja sam završio teološki fakultet, ja imam MA, PhD, ovo i ono, ti ćeš mene da učiš o Hristu. Ma ko smo mi da kažemo nekom da li sme ili ne sme da svedoči o Hristu i da govori ako je doživio iskustvo sa Isusom?
I šta rade? 34. stih, zadnja rečenica. I isteraše ga napolje. Kako je ovo tužno. Jovan Hrizostom ili Jovan Zlatousti, koji je bio biskup grada Konstantinopolja u 4. veku, kazao je, fariseji su izbacili slepog iz hrama, a gospodar hrama ga je pronašao i priveo k sebi. Koliko puta je Isus morao da sam potraži neke ljude koje smo mi možda izbacili iz crkve? Nemojmo biti poput fariseja, braći i sestre. Budimo oni koji okupljaju, oni koji dovode ljude. Kada čitamo dalje, mi ćemo vidjeti da je Isus pronašao njega, da mu je kazao da je on njega iscelio. I vidite šta je on učinio. 38. stih, preskačem tekstove. A on reče, verujem te, Gospode, i pokloni mu se. Ovo je vrhunac isceljenog slepca, njegovog razumevanja Boga i prihvatanja Isusa Hrista kao Gospoda. On mu se poklonio. Ovo je čin obožavanja. I tako Isus dolazi pred fariseje i 41. stih im kaže, kad biste bili slepi, ne biste imali greha, a sad govorite da vidite. Tako vaš greh ostaje. I kao da nema naslova 10. glava ili chapter 10 ovde, nego jednostavno tekst nastavlja. I zato znamo da je to deo jednog te istog događaja. I on kaže, zaista, zaista vam kažem, ko ne ulazi na vrata u tor ovčiji, nego prelazi na drugo mesto, on je lupež i hajduk. A to su bili fariseji. I to je svako ko ne postupa po Božijim principima, nego koji traži svoj lični interes u crkvi Božoj i među Božjim narodom. A koji ulazi na vrata jeste pastir ovcama. Njemu vratar otvara i ovce glas njegov slušaju i svoje ovce zove po imenu i izgoni ih. I mogli bismo sada da analiziramo ovde ovaj tekst i da vidimo, dakle, da je pravi pastir, dobri pastir, onaj koji ulazi na vrata tora, da je on sam vrata, kako on kaže kasnije. Vi koji ste bili u Palestini, imali ste priliku da vidite da su torovi najčešće neka prirodna pećina ili iskopana u onom krečnjačkom kamenu pećina ili jednostavno ograđeno od kamenja i da su vrata veoma uska i mala. Tolika samo da jedan čovek može na njih da se nasloni u toku noći i da svojim vlastitim telom štiti ulaz u tor. Ta vrata su dovoljno velika da ovca može da izađe, ali su dovoljno mala da prime samo jednog čoveka u okvire tih vrata i on svojim telom štiti. I zato Isus kaže, ja sam vrata ka ovcama. Ja sam vrata ka Bogu na kraju krajeva i jedino kroz mene i preko mene možete da dođete k Bogu. Ja sam taj koji štiti svoje ovce svojim vlastitim telom i ja sam taj koji polaže dušu svoju za ovce, 11. stih. Jer ja dođoh da imaju život i izobilje. I obred svete večere nas podsjeća, dragi moji, da je Isus taj koji je došao da nama, tebi i meni, da život i izobilje. On pravi pastir. Ja vas pozivam da budemo pripadnici njegovog stada, da ga sledimo jer on ide ispred nas, da idemo za njim, da prepoznamo njegov glas, da mu budemo večito zahvalni zato što je došao da nam da život i izobilje. Da ga doživimo kao dobrog pastira koji polaže dušu svoju za nas. To je ono što je Isus učinio za tebe i mene. I ako svakodnevno dolazimo u njegovu prisutnost, imaćemo taj obilni život koji on nudi. Imaćemo njegov karakter, imaćemo njegove osobine i bit ćemo jedno stado pod njim. Jer i taj jedan pastir okuplja sve. Nećemo biti izgubljeno stado koje ima problema u sebi, koje se pretvara. To je čudna metamorfoza kada se ovca pretvori u vuka u jagnjećoj koži. A to se dešava u crkvama. Mi moramo biti okupljeni oko Hristovog krsta, oko našeg pravog pastira kao jedno stado. On kaže u 16. stihu, i druge ovce imam koje nisu iz ovog tora. Ko su te druge ovce? Svi oni koji su na polju, a koje smatramo na bilo koji način nevjernicima, otpadnicima, paganima,
Isus želi da ih dovede u svoj tor. I on govori dalje o tome kako polaže svoju dušu. I on kaže ovdje u 27. stihu: ovce moje slušaju glas moj, i ja poznajem njih, i one za mnom idu, i ja ću im dati život večni, i nikada neće izginuti, i niko ih neće oteti iz ruke moje. Ovim riječima Isus završava svoj govor o pravom pastiru, o dobrom pastiru. I želeo bih da shvatimo i naučimo danas da je ovo istina koju celo sveto pismo, naročito Novi Zavet, naglašava. Da samo kroz Hrista i sa Hristom ti i ja možemo da živimo. Kroz Hrista imaš mir sa Bogom. Kroz Hrista ti si opravdan. Kroz Isusa Hrista tebi je oprošteno zbog svih propusta i grehova. Kroz Isusa Hrista ti si prihvaćen u Božju porodicu. Kroz Isusa Hrista oslobođen si ropstva grehu i sebi. Kroz Isusa Hrista ti si vaskrsnut. Kroz Isusa Hrista imaš direktan pristup Božjem prestolu, Božjoj blagodati, Bogu u molitvi. I tako ova lista može da ide u nedogled, u slavljenju onoga što je Isus Hristos učinio za svakoga od nas, položivši svoj život za tebe i mene, čega ćemo se setiti danas. Samo On i niko drugi je vrata u izobilan život, u život večni sa Bogom. Neka dobri pastir okupi svoje stado oko sebe, uključujući i vas i mene, ne samo danas, nego svakoga dana do njegovog dolaska, kada ćemo se okupiti u večnosti. Amin.